Knjiga proroka Isaije, knjiga Izraeljeve utehe, 40. poglavlje. Tešite, tešite, narod moj, govori Bog vaš. Govorite Jerusalimu ljubazno i javljajte mu da se navršilo vreme njegovo, da mu se bezakonje oprostilo, jer je primio iz ruke Gospodnje dvostruko za sve grehe svoje. Glasi nekoga koji viče: pripravite u pustinji put Gospodnji, poravnite u pustoši stazu Bogu našemu. Sve doline neka se povise, i sve gore i bregovi neka se slegnu, i što je krivo neka bude pravo, i neravna mesta neka budu ravna. I javit će se slava Gospodnja, i svako će telo videti, jer usta Gospodnja govoriše. Glas govori: viči, i reče: šta da vičem? Da je svako telo trava, i sve blago njegovo kao cvet poljski. Suši se trava, cvet opada, kad duh Gospodnji dune na njega, doista je narod trava. Suši se trava, cvet opada, ali reč Boga našega ostaje doveka. Reči koje prorok Isaija zapisuje nisu obične reči. Ovo 40. poglavlje je početak dobrih vesti nakon velikog razaranja koje će da usledi. Prorok Isaija zapisuje ove reči oko 150 godina pre nego što će pleme Judino, jedno od plemena izraelskih, biti odvedeno u ropstvo. Ali fenomenalno je što Bog preko proroka još pre propasti Jerusalima i njegovih stanovnika iz zemlje judeske sada govori o utesi i radosti i spasenju. U ovoj poruci i istorijskom događaju nalazi se poruka za sve nas. Izraelski narod koji je sklopio savez sa Bogom na gori Sinaj. Poznate su vam 10 Božjih zapovesti i priča o Mojsiju koji je izveo Izraelce iz Egipta. Izraelski narod se nije držao tog dogovora sa Bogom. Nisu se držali Božjih zapovesti. Međutim, nije samo to da se nisu držali zapovesti, već su činili velika zla u Božjoj zemlji. Klanjali su se idolima, obožavali lažne bogove, ubijali su svoju decu, prinosili su ih kao žrtve i mnoga druga zla. To je razlog zbog kog je Gospod doneo sud nad njima. Jerusalim će se razoriti, hram uništiti, narod pogubiti. Neki će otići u zarobljeništvo, a tek mali ostatak ostaće da živi u Jerusalimu. To je ono što će se desiti. To se i ostvarilo. Bog je doveo cara Vavilonskog koji je zauzeo Jerusalim, spalio ga je potpuno i sve blago hrama odneo je u Vavilon. Narod pogubio, neki poveo sa sobom, a neki je ostavio zemlje da žive. Bog kaže da ono što naumi, to će i učiniti. Ono što kaže, to će i uraditi. Ali pre nego što se sve ovo desilo, Bog je preko proroka Isaije rekao da će doći vrijeme kada će se rat završiti i kada će se ponovo narod vratiti u zemlju judejsku i to će biti veliko spasenje koje će svi videti. Bog je obećao da će jednoga dana iz svih zemalja i iz svih nacija sakupiti svoj narod. U istoriji još nije zabeleženo da je Bog to učinio, ali pleme Judino se vratilo iz ropstva 70 godina nakon robovanja, a ovaj istorijski događaj jeste predslika onoga što će se tek desiti. I to je ono što je bilo tada sakriveno, kako će se ostvariti. Za mnoge je to i dan danas tajna, ali Bog je to objavio kako će Bog sakupiti svoj narod. Ali pre toga, iz teksta vidimo da Bog govori o čoveku, spasenju i o samom sebi. Reči: pripravite u pustinji put Gospodnji, poravnite u pustoši stazu Bogu našemu, sve doline neka se povise i sve gori i bregovi neka se slegnu, i što je krivo neka bude pravo i neravna mesta neka budu ravna, i javit će se slava Gospodnja, i vidjet će je svako telo, jer usta Gospodnja rekoše. Ovi stihovi su vrlo povezani sa onim kojim slede. Moram naglasiti da se u tekstu ne radi o bukvalnoj pustinji, niti o bregovima, gorama i dolinama, ni o travi, ni o cveću. Radi se o Božjem spasenju čoveka. Radi se o ljubaznim rečima, rečima ljubavi. U ono vreme to je za njegov narod koji je u Jerusalimu i izgnanstvo. Ali nemoj da te obeshrabri pomisao da je to tada bilo samo za njih. Ove reči jesu možda i danas za tebe, kao što piše u 8. stihu, da reč Boga našega ostaje doveka. Dakle, nemoj misliti da je prošlo ili da si zakasnio. Ona je i danas živa i tebi poručuje istu poruku. 3. stih o pripremanju puta Gospodnjeg i staze Bogu, dalje u 4. stihu je objašnjeno šta znače. A da bismo razumeli, treba da se zapitamo.
Šta znače da se doline povise, brda i gore slegnu? Šta uopšte predstavljaju doline, gore, brda u ovom tekstu? Šta su ta kriva i neravna mesta? Vidite, cilj svega ovoga jeste kako bi se javila slava Gospodnja. A razlog javljanja slave Gospodnje jeste jer je Bog tako rekao. Jer piše da usta Gospodnja rekoše. Dakle, Bog ima plan da pokaže svoju slavu. Slava jeste odraz ili prikaz Božjeg karaktera. Ko on jeste. Vidi, Bog bilo šta da radi. Radi kako bi proslavio sebe. Zvuči čudno. I jeste za nas ljude. Zvuči egoistično. Međutim, Bog je bez mane. Niko nije kao on. Ali o tome u jednom od sledećih delova. Evo primjera. Kao što čovjek kada pravi ili radi nešto, on prenosi deo sebe na to što radi. Naprimjer, slikar kada slika. Mi ako poznajemo slikara, možemo da po njegovim radovima prepoznamo da je to njegovo delo. Slično i Bog. Kada on nešto čini, to se zna da je njegovo delo. To delo govori nešto o svom tvorcu. Da li mi imamo oči da to i vidimo? Dalje, spominje se da će svako telo videti slavu. Ova reč telo predstavlja čoveka. Nisam odgovorio šta su doline, gore i bregovi. To su naši životi. Ovde je simbolično predstavljena pustinja, oblast kroz koju su Judeji prolazili kada su odvođeni u ropstvo i ti delovi Azije, severno i severoistočno od Izraela su kamene pustinje, gore i doline. Pustinja i pustoš jesu duhovne slike smrti i izgubljenosti, a svi mi smo poput gora i dolina u pustinji. Ovo je slika našeg duhovnog stanja, a to je duhovna smrt, neosetljivost na Boga i na njegovu reč. Sećam se svoje neosetljivosti i gluvoće. Dalje spominje nešto da je krivo. Krivi su putevi, to jest naš način života. Isaija na jednom drugom mestu piše da smo svi mi kao zalutale ovce i svi mi idemo svojim putem. Radimo onako kako mislimo da je ispravno. To je znak duhovnog dna. Da li ste nekada videli kako izgleda izgubljena ovca? Ona je potpuno pogubljena, prestrašena, luta. Takvi smo i mi. Pokušavamo da damo neki smisao i svrhu svom životu, da se pronađemo u ovome svetu. To važi za sve nas. Zatim, neravna mesta. Prethodno su bili naš način života, a neravna mesta su dela koja činimo. Naša dela su zla. Tekst jasno poručuje da ono što je neravno treba da bude ravno. To govori da treba naša zla dela da odbacimo i da počnemo činiti dobra dela. Bog kaže u Bibliji, neki se put čoveku čini prav, a kraj mu je put k smrti. Šta to znači? Da nama, ljudima, se čini da sve što radimo, radimo kako treba, ali se na kraju ispostavi da je to pogubno za nas. Jel vidiš? Ovi stihovi jesu Božji poziv na preispitivanje, ali i na pokajanje. Pokajanje nije samo priznanje da ono što radimo u životu je pogrešno, nego zaista u umu biti potpuno uveren da je to zlo i da za to postoji cena. Da smo pred Bogom odgovorni i doneti odluku okrenuti se od tog zla i zatim zaista to i učiniti. Okrenuti se od zla k Bogu i zatražiti milost. Jer mi sebi ne možemo da pomognemo. Ne možemo sebe pred Bogom opravdati. Svaki naš pokušaj da izravnamo račune sa Bogom za sva zla dela koja činimo svaki dan ne mogu da se našim delima pokriju, a kamoli uklone. Bog ne prihvata naša dela kako bismo se pred njim opravdali, jer naša priroda je kvarna od začeća. Mi smo zli. Ups, ti se to možda ne dopada? Govorim ti istinu. Ovi stihovi nas pozivaju da se ponizimo, da zaista priznamo sebi i pred Bogom kakvi zaista jesmo, da bismo videli slavu Božju. Dakle, ako hoćeš da vidiš Boga, onda ovo je jedan od koraka, pokajanje. Ispitaj svoj život. Vidi šta je u tvom životu što je ponos. Zapamti, Bog se protivi ponosnima, a poniznima daje milost. Ove reči takođe su vezane za Jovana Krstitelja. Bog je Jovana Krstitelja poslao da pripremi narod za dolazak Isusa Hrista. Isus je ta slava Božja koja će se javiti i koju će svi videti. Isus je prikaz Božjeg karaktera. Takođe, Isus je spasenje. Tekst govori
da svako ko se pokaje videće slavu, videće spasenje Božje. Zatim, tu je vera. Vera je pouzdanje u nešto, poverenje u nekoga. Ona je čvrsta veza između tebe i onoga koga ne vidiš fizičkim očima. Spomenuo sam ti da je pokajanje okretanje od zla ka Bogu. Pokajanje i vera idu ruku pod ruku. Oni su poput kovanice. Jedno je na jednoj strani, drugo na drugoj. Pokajanje jeste okretanje od zla, od greha, dok je vera okretanje ka Bogu. Ona te vodi da nastavljaš da hodaš Bogu i stojiš u Bogu. Ono što stoji zapisano od 3. do 5. stiha jeste šta je ono što treba da se desi da bi se čovek spasao. Ali stihovi od 6 do 8 govore o tome kakav je čovek. Kasnije, u 40. poglavlju, Bog nam otkriva i kakav je on, što i jeste najzanimljivije. Tako da imamo paralelu čoveka i Boga i ovim poglavljem Bog ima jasnu nameru da nam pokaže kakav je on, kako bismo se pokušali uporediti sa njim i shvatiti zašto nas poredi sa travom, a ne sa njim samim. Sećaš se iz prethodnih stihova kada Bog spominje telo. Sada to u 6. stihu ponavlja, da je svako telo trava i svo blago njegovo kao cvet poljski. Trava si ti, a šta je cvet u tvom životu? Šta je ono što ti smatraš za najvrednijim? Diploma, posao, porodicu, kuću, auto, kapital, zdravlje, lepota, status. Mi ljudi se identifikujemo sa onim što imamo. Radimo, smatramo da smo to mi. Bog nas upoređuje sa travom. Ovde trava jeste u stvari biljka u polju koja ima cvet. Kaže, trava se suši, a cvet otpada kada duh Gospodnji dune na njega. Mi smo prolazni. Godine našeg života su kratke. Šta je 70, 80, 100 godina? Vreme ne štedi nikoga. I prvo što nas Bog uči jeste da znamo ko smo, a to je da smo prolazni. Drugo, da sve ono što smatramo za vrednim, za svojim blagom, i ono je prolazno. Isus je jednom rekao, sakupljajte svoje blago na nebesima, gde moljac i rđa ne uništavaju, ni gde lopovi ne potkradaju. I ono što smatraš vredno u svom životu, jednoga dana će da nestane. I to ne samo nakon što završiš sa ovim životom, već još za vreme tvog života. Vidiš šta kaže? Cvet otpada kada duh Gospodnji dune na njega. Jesi li nekada izgubio nešto u svom životu, što ti je bilo vredno ili drago? Jesi li se tada možda zapitao šta je život? Tu sam da ti kažem da je to Bog učinio za tvoje dobro. I sve što ti se dešava u životu vođeno je Božjom rukom. Kao što rekoh, Bog se protivi oholima, a poniznima daje milost. Ne samo da si ti trava, prolazan, nego smo svi mi prolazni. Ali ima nešto što nikada ne prolazi, a to je reč Božja. Evo šta to znači. U 5. stihu piše da će se javiti slava Gospodnja, jer usta Gospodnja rekoše. Bog nikada ne laže, Bog je istina. I sve što kaže, to će tako i biti. I tako će ostati zaovek. Bog se ne menja. I sve što On radi, radi da traje za svu večnost. Možda ti se ne čini sada da to tako izgleda, kao da će trajati za večnost, ali jednoga dana će se pokazati kao tako. Dakle, Bog što naumi, to će i ostvariti. I što je rekao, to će i učiniti. Jer je Bog pouzdan i zato reč njegova ostaje do veka. Moramo se zapitati, a koja je to njegova reč? Njegova reč je Biblija. Sve što je zapisano u Starom i Novom Zavetu. A šta je zapisano? Zapisano je ko je i kakav je Bog. I Božji plan spasenja ljudskog bića. U sledećem delu više ću govoriti o tom delu spasenja koje je Bog uradio i kako Bog spasava čoveka i od čega ga sve tačno spasava. Bog je dao svog Sina Isusa Hrista da umre umesto nas i da plati cenu za naše grehe. Mi smo prekršili Božje svete zapovesti, a Bog je pravedan i ne može da oprosti grehe tek tako. Mora da se plati cena za grehe. A kako mi ne možemo da ugodimo Bogu, Bog se postarao za to da plati cenu umesto nas, tako što je dao da Isus Hrist ponese grehe i da bi se njegovom smrću na krstu gresi uništili, a nama oni bili oprošteni. I zatim
pred Bogom bili postavljeni potpuno čisti i nevini od svakog greha i krivice. Nakon Isusove smrti, 3 dana posle, Bog je Isusa vaskrsao iz mrtvih, jer Isus nikada nije učinio ni jedan greh i potpuno je zadovoljio pravedne zahteve Božije, a vaskrsenje je dokaz toga. Tako da kada neko poveruje u Isusa, da je umro za grehe, opraštaju mu se svi gresi i Bog ga potpuno prihvata kao sopstvenog sina, što znači da svako ko veruje u Isusa oslanja se na njegovo delo na krstu, poziva se na njegove zasluge za opravdanje i kada se pouzda u Boga, tada Bog, kada pogleda takvog čoveka, on više ne vidi prljavog grešnika, već svog sina Isusa Hrista. A najveće obećanje jeste da svako ko veruje u Isusa ima život večni. A život večni nije samo besmrtnost, već privilegija biti u Božjoj prisutnosti i lično poznavati Boga. Ako čezneš za Bogom i tužan si zbog svojih greha, jer te razdvajaju od njega, Bog te poziva na pokajanje i veru i daje mnogo obećanja svoje deci. Među najuzvišenijima jeste da je Bog tvoj otac. Bog traži one koji njega traže, a onima koji se u njega pouzdaju, njima kaže: neću te ostaviti, niti ću od tebe odstupiti. Večni život počinje od trenutka kada poveruješ Isusa. Evo, sada je najpogodniji trenutak. Evo, sada je dan spasenja.